Ja mislim da skoro u Beogradu nije odigrana ovakva utakmica. Nisam uopšte euforičan, jer mi ćemo igrati, očekujemo nas toliko veliki broj utakmica, ali ovakvu utakmicu pred ovakvim auditorijom, gde su praktično svi igrali i borili se do kraja, i publika, i igrači, svi zajedno, dva izuzetno jaka tima. Ono što sam ja rekao i na preskonferenciji, pa se vi smejurite, ali vi se smejte i dalje, ja znam da se i meni smejete, ali slušajte me, jer ovo je najbolji ekip u Evropi. Ona je ova večeras to demonstrirala. Demonstrirala je ono što čini jednu fantastičnu ekipu, atletika, brzina, ogromno iskustvo, ogromni moral, koji nama nije hvalio, naravno, ali ja sad pričam o Grčkoj. Vratili su se nekoliko puta, mi smo sve to izdržali. To znači da je i naša ekipa puna morala, puna hrabrosti, što je uvek važno u ovakvim kvalifikacijalnim utakmicama ili, kažem, odlučujućim utakmicama. Mislim da je rano sada večeras da se daju neke ocene zašto smo pobedili. Obično kad se izgubi, onda kad trener dođe, njega pitaju zašto ste izgubili, i onda on šta će, mora da plače, da objašnjava, što više objašnjava, manje kaže, a kad se pobedi, niko ne pita što ste pobedili. Pa, evo, ja odmah da kažem što smo pobedili. Već sam rekao taj suport koji smo imali, koji je dao dodatnu energiju igračima, naravno. A drugi razlog je, mislim da smo mi ta dva najbolja, ili ajde da kažem, među najboljima, bekova u Evropi sa ogromnim iskustvom, i Lukas i Kalates, da su ovi momci takav program, takav posao napravili večeras, isključili smo ih iz igre i tako dalje. Tako da Lukas, koji je poznat da on upravo ovakve utakmice dobija, igra na vrhunskom nivou, jednostavno ovi naši momci su ga uzeli pod svoje. To je jedan razlog. Drugi razlog, tim je pobedio. Vi ste videli šta je Kalinić večeras uradio za ovih, da ga ne hvalim, pa onda on kaže udvaramo se i tako dalje. Naravno se ne udvaram, ja samo kažem ono što jeste. Za 40 minuta on je dao samo 6 poena. 8. Ja vidim ovde 6. 6 ili 8. Ajde, neka je 8, ali ovde piše 6, ne znam, nije bitno. Dao je 7 asistencija, odigrao fantastičnu odbranu. I Lučić, vi ste videli ta dva igrača, koliko su oni uložili i vremena i snage i tako dalje. Sve ostalo je poznato. Naravno, Nikola je ovo jedna od najvažnijih utakmica u karijeri, to se videlo koliko je on bio motivisan da pomogne ekipi. I tako da se sigurno bez ovog individualnog učinka teško je savladiti jedan takav tim kakav je Grčka. I naravno, to je dobra pobeda za nas, ne samo zbog toga što osvojili smo bodove. Turska je izgubila, pa se opet hvatate vi za glavu, i to su 20 razlike izgubile Latvije, pa ste vi napadali nas, mene ste vređali i tako dalje, kritikovali. Koji su ti Latvici? Evo, dobili su Tursku, koja će biti kandidat za medalju na evropskom prvenstvu, a Latvija ne ide na evropskom prvenstvu, tako da znate, tako se to potrefilo u tom smislu i tako dalje. Tako da smo mi večeras dobili ovu utakmicu, i što je sada najvažnije, sigurno pored tih dva boda ili te pobede, ova nam pobeda znači za ovo što dolazi dalje. Igrači su videli da mogu, odigrali su jednu utakmicu za čestitanje, za divljenje,
ovo su moji lavovi, pravi su lavovi bili večeras. Pa svaka pobjeda, svaka ovakva utakmica koja je igrana na ovom, ja bih rekao, na limitu fizičkih i mentalnih mogućnosti, izaziva i potrošnju. Ali znaš kako, mnogo je bolje kad se pobedi nego kad se izgubi. Tako da mislim da se tu slažemo i ta mentalna i fizička regeneracija koja je uzajemno povezana, kad pobediš, opet je ta prva kafa sutrašnja, kad ustaneš, pa taman je spavao dobro, doživiš jedno zadovoljstvo i neki elikser u smislu da ti se povratila to što si uložio, imalo je smisla i mentalno i psihološki, a onda i naravno i fizički se, ovo su mladi momci, oni se vrlo brzo regenerišu. Pavle Knežević, Portal 24/7. Čestitam na pobjedi, na odličnoj utakmici koja je bila kvalitetna i lepa za gledanje, isto to treba reći. Ne znam li to vama važno. Htio sam da spitam... Važno mi je kako. Što je vama važno? Jeste, meni jeste. A što meni ne bi bilo važno? Pa vi ste stručni. Htio sam da pitam koliko može bolje, ali vi ste već ispričali šta sve može da se popravi, pa da preformulišem koliko je ova partija od večeras, koja je bila impresivna, blizu onoga što vi tražite od tima. Koliko još može da se unapredi ova igra i ako možete neku reč o sledećem protivniku? Pa, znate kako, bilo bi, ne bi baš bilo dobro ako su ovi naši limiti. Ovo je odigrano dati jedan maksimum iz razloga što su igrači dali jednu ogromnu koncentraciju, dobru pripremu, potpomognuti našim gledocima, atmosferi. I onda smo, kao kažem, izvukli maksimum. Mi smo, ja moram to da kažem, da smo mi još u tom procesu, iako to sada, mi ako želimo da idemo u Tursku na pobedu, mi naravno moramo neke stvari vrlo brzo da popravljamo, a to je pred svega ova tranzicija. Tu nemamo šta više, to je ekipa, sve ove utakmice koje je Turska, ne znam kako, ja znam Latvija da je to jedna opasna šuterska ekipa, offensive oriented team, znači sa fantastičnom atmosferom, mi smo tamo isto doživjeli, to je bilo onako baš neka atmosfera, ne baš kao kad igra Zvezda i Partizan, ali naš ono, baš pritisak i teško je igrati u Rigi, pogotovo protiv ekipe koja je, kažem, napadačka orijentirana ekipa i ako počnu da pogledaju da sipaju i trice, onda je to teško izdržati taj pritisak. Tako da, gledao sam Turke, gledao sam kako su odigrali sve fantastične utakmice i na ovom Akropolis turniru i protiv Slovenije što su izgubili u produžetku, imali su pobedu. Hoću da kažem, jedna izuzetno brza ekipa. Praktično sa četiri spoljna igrača, sa tim NBA igračima, sa jednim izuzetno talentovnim turskim centrom. Znači, i ona druga polovina iskusnih turskih igrača. Biće to jedna za nas vrlo izazovna utakmica, ali ono što bi morali da uradimo, to je da bi uzeli sudbinu u svoje ruke, stvarno moramo da smanjimo broj poena iz tranzicije. To je nešto na čemu moramo da radimo, da objasnimo još jedan put i da tu učinimo još jedan dodatni efort, da damo, kako kažem, još jedan korak, još jedan napor, da se ne predajemo u smislu, da kažem, uvek možemo da stignemo da taj close-out defense, da izađemo na šut posle penetracije prema košu, gde oni to isto veoma dobro radu i ono što mi kažemo našim jezikom,
penetriraju izvanredno, igraju sa četiri spoljna igrača, izbacuju kornere, opaljuju sa 10 metara i tako dalje. To su Turci, kući, naravno, potpomognuti svojom publikom, ali mi imamo načina da to, da to ih primirimo, nadam se. Hvala. Izvinjam se, koč, čekaju ovih 20 minuta, mogu da odmah pobušam pa da se vrati po vas? Ko da se vrati po mene? Ali pobuš? A idite, ja sam mislio vi što otišli. Pa nema, čekamo svi, nego 60 minuta. Ma ajde, idite, pa nema šta, ti znaš kako je ovde, ima još 20. Ajde, idite, što ne idu? Pa evo, imamo šefa, on vam daje sve mogućnosti. Još koliko pitanja, reci? Još dva. Nikola Stojković, pa Saša. Pa što ja sam rekao, šta ima više da vam kažem? A i vi znate i da vam ne govorim.